Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete novu mašinu koju smo dobili na probu, tanjiraču Landstal 4 metra. Vi koji pratite moj kanal verovatno znate koje sam prošle godine imao probleme kad sam sa Pumom tanjirao onom malom tanjiračom 2,8 metara, to je 28 diskova vučenom. I evo, moje muke je prekratio gospodin Bora Ivković, direktor firme Agro Cesla. Video je šta se dešava i koje probleme imam i rešio je da mi da na probu i da se poslužim, da istanjiram za ovu jesen svo svoje ovo suncokretište. Rešio je da mi da ovu Landstal tanjiraču koju ćemo sada upravo preuzeti. Tako da imat ćemo priliku da je vidimo u radu. Ispalo je sve super, imao sam ponovo sreće. Dalje detalje pogledajte u klipu. Da. Pošto nam glavni majstor viljuškarista nije tu, pokušat ćemo da zakačimo ovu tanjiraču direktno sa ove prikolice. Znači pokušat ću to sa Pumom da uradim, vidjet ćemo da li ćemo uspeti. Uglavnom, majstor kaže da nema šanse i da to ne može tako da se uradi, a pošto sam ja tvrdoglav, ja ne odustajem. Ajde, digni malo. Op, op. Malo gore. Santimetar. Dobro je. Brate, možda bi mogli samo uvuci klinove. Možda bi mogla. Ne treba ništa, ne treba ti sigurati, ne može to spasti. Znaš ti koji je to teret, čovječe? Čekaj! Skini gore, špale! Je slobodna tanjirača? Jasno! Slavo, snimaj! Paparazzo, lol.
Da, više šta je to? Kaži majstor nek se pomera. Ovaj pokut. Važi. Znači moramo je ovako odvući pa kući montirati tanjire pa tek onda rasklopiti. Jer ako rasklopimo nećemo moći tanjire montirati. Mislim hoćemo ali ne možeš pištoljem nezgodno. Majstor, imate da kažete nešto za novine? A? Jel imate da kažete nešto za televiziju? Na kaću? Jel imate da kažete nešto? Nemam ništa. Ništa. Da ću da kažem. Šta kažeš, kako smo skinuli ovu mašinu? Dobro. Odlično, a? Prva koja je skinuta. Mislim, ja ti govorim ono šta je. Prva koja je skinuta s traktora? Da. Ajde. Ono ovdje ti drugi, ja sam skio skroz ono. Nije ništa na ova. Proba šao dole malo, odakle uvačiš neki kadar. Poznam, možda te zainteresuje fotografija. Išvuče me za jezik, ja tako svašta kažem. Jel bi mogo i kad bi mogo, imam 2 jutra kod jele u bašti. Kuruza. Kada se 1. juna domaće seme, tanak je skroz, kod ja kući. Sutra i prekosutra ne mogu, znači petak. Petak. Da. Od prije. Šta? Pazi gumice sad tada ne ispade, vratiš je u žlijeb. Razumeš? Ova gumica na šrafu. Skineš je i vratiš je u žlijeb. Ispraviš je.
Zavrnuli smo ova dva tanjira koja su bili skinuti. Ostalo nam je rotore da povučemo nazad i da prvi put rasklopimo tanjirač da vidimo kako izgleda. Evo ga. Došao sam na njivu, morao sam da isprobam odmah čim smo je montirali. Fenomenalno radi, za sada ovo što mogu da vidim u mraku. To bi bilo to za ovaj klip. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!